Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledalci, danas vas vodimo pravo u zagrljaj Fruške gore i Dunava. Vodimo vas u mesto gde se ukrštaju svetska istorija, putevi vina, tradicije i obrazovanja, u čuvene Brankove Karlovce, gde je porodica Vukailović punu deceniju kreirala seosku turističku ponudu nazvanu Markovi konaci. Dobrodošli u novu epizodu emisije Lepše od Pariza i dobrodošli u etno selo Markovi konaci. Koristeći GPS navigaciju od Beograda do Markovih Konaka potrebno je okruglo sat vremena vožnje za 76 km puta. Najbrže se stiže autoputem E75 u smeru ka Novom Sadu, sve do isključenja na naplatnoj stanici Maradik. U nastavku pratite obeleženi pravac u dužini od 19 km ka Sremskim Karlovcima, gde ćete sa desne strane naići na oznaku, a zatim i na parking kod današnjeg odredišta. Širok Dunav, ravan Srem, a u njemu Banstol i etno selo Markovi Konaci. Domaćini Vukailovići, dobar dan vam želim. Pomaže Bog. Pomaže Bog. A sada da zamolim domaćina Marka, po kome konaci i nose naziv, da nam predstavi svoje najmilije i saradnike. Prije svega dobro nam došli, nadam se da će se lijepo provesti. Ovo je moja majka, zove se Višnja, ima 86 godina, moja supruga Verica, mojih 4 djece, najstarija Maša, Vukan i blizance Todor i Višnja. Boris mi je i leva i desna ruka, znači domaćin, menadžer, kako god da ga nazovemo. I isto i leva i desna ruka Milana. Mlađi naraštaj na kome svijet je ostavio. U Sremu smo često i nikada nismo prošli bez posluženja dobrodošlice, pa ni sada. Da saznamo od Maše šta ste nam to sve izneli. Ovo je domaća rakija od šljive. Dobro. Srpska pogača, slatko od bele trešnje, I so. Od bele trešnje. Tako je. Da. Da li znaš da mi je omiljeno? Ko je pravio slatko? Supruga. Prava domaćica. Tako je. Trudimo se. Trudi se. Kako red nalaže, prvo pogača i so. Naravno. Ajde. Da odlomim ruku. Naravno, kako dolikuje. Izvolite. Malo mi je žao da pokvarim izgled. Da da Bog šta je dobro. Daće Bog. Daće Bog, dragi. Poslušajte se, slatko rakija. Moram prvo da pohvalim domaćicu. Hvala. Hvala. Sad, Maša reče bele trešnje. Tako je. Tako je. Ja ću isto predati. Kako da ne, dame imaju prednost, a i na mlađima svet ostaje. Jel da je dobro? Rekao bih da ti se baš sviđa, a sigurno će i meni da se svidi. Jel u redu? Nije u redu. Nije u redu jer bih sad pojao celu teglu. Jasno. Šalim se, a i da ne preterujem, jer je i rakija sigurno slatka. Naravno. Domaćine, hoćemo da nazdravimo. Može, živjeli, dobro nam došli. Hoćemo svi zajedno. O, živeli. Uzeli ste mi reč iz usta. Prava domaćinska. Dobro. Domaćinska nego šta? Još uz ovu srdačnost i pogled ka Dunavu, pravi ugođaj.
Naravno. Drago nam je. Danas se susrećemo sa velikim trudom koji je potreban da bi se napravilo ovako nešto autentično. Pa nam recite neke osnovne informacije. Zašto etno selo i koliko već traje? 5. godina kako radimo, kako postojimo. Građen je nekih 10 godina. Koncept cijele priče što se tiče samog etno sela i svih bivših republika imamo bar po jednu kuću. Verica je zadužena za smeštaj. Verice, da krenemo u obilazak. Može, izvolite. Domaćice, u Srbiji sve počinje od vajata. Tako je. Kako je osmišljen smeštaj Markovih konaka? Našim gostima nudimo 11 smeštajnih jedinica, kapacitete od 1 do 6 osoba, a ukupan neki broj osoba u svim konacima do 35. Pred nama je komšijski vajat. Tako je, pošto mi imamo ovde u nizu 3 vajata konaka, pa smo kao komšije, tako su dobili naziv komšijski 1, komšijski 2. Imamo još jedan ruži vajat. Mi smo kroz naše konake hteli da prikažemo kako je to nekada bilo i kako se nekada živelo. Pa tuda imamo i vajate, imamo bosansku kuću, vojvođansku, srbijansku i tako dalje. To su u stvari drvene kuće. Naši konaci su građeni od prirodnog materijala i trudili smo se da sadrže svoj autentičan prirodan izgled. Da pogledamo jedan. Izvolite. Svaki vajat ima svoju terasicu. Tako je, zaseban ulaz, terasu. Mogu da zamislim kako je odavde posmatrati Frušku goru. Fenomenalno, pogotovo zalasci sunca koji su bukvalno svaki dan je drugačiji. Mi smo ovde napravili vajatić koji ima bračni krevet, to je za do 2 osobe i ima sve ono što je potrebno. Morali smo malo da pariramo savremenom dobu, pa smo morali malo donekle modernije da opremimo. Ima klimu, internet i televizor i sve ono osnovno neophodno za ugodan boravak naših gosti. Gosti se odluče za ovaj konak, nekako mi je najušuškanije, romantično, malo i uvek nam se vrate sledeće godine sa još jednim članom. Znači sve ima ovde potrebno, krevet je rađen od starih vrata, imamo ovde i ove ciglice koje malo popunjavaju ovaj prostor da ušuškanije bude. Imamo toalet. On je ipak morao da bude tip-top. Tako je, morali smo malo parirati savremenom ovom načinu života. Čisto, uredno, u prijatnim tonovima keramike. Sledi konak, vidi kovac. Tako je. Mislim da mi je jasno zbog čega. Pa mislim da vam je jasno. Možete slobodno da pogledate i zbog čega. Banat i Bačka na dlanu. Prelep pogled se pruža i na Karlovačke vinograde i na našu prelepu reku Dunav. I tu isto goste čeka. Ovde ima zaseban ulaz, terasica. Ovde je konak građen u stilu bosanske kuće. Za građu je korišćen kamen. Dole prizemlje je kamen, a gore je drvno, što je savršen spoj, pogotovo u vremenskim letnjim uslovima. Unutra može da boravi do 6 osoba. Imamo bračni krevet, garnituru na razvlačenje i gore je galerija za manju dečicu, tu može da budu. Imamo klimu, televizor, internet. Baš ste lepo oplemenili prostor ovim etno detaljima. Zavese su pun pogodak. Potpuni ugođaj bude da prikažemo atmosferu prohuelih vremena. Tako je. Tu je toalet. Tako je, toalet. Higijena perfektna, kao i potrebni sadržaj. Naredni, mladenački konak, pravi je romantični kutak obojen duhom tradicije. Kroz udobni dnevni boravak, okružen ciglom i drvetom, prolazimo pored skockanog kupatila, a u nastavku nas čeka prostrani bračni krevet, ukrašen šarenilom ornamenata, skrojenih za najlepše snove. Mladenci, pravac ovamo, odmah posle svadbe. Mašin konak, pa on je po tebi nazvan. Jeste, ovo je terasa, ovde gosti sedu i Gledaju zalazak. zalazak i dolazak sunca. Uz opuštajuće razgovore. Da. Da nam pokažeš unutrašnjost. Evo, ovo je spavaća soba sa bračnim krevetima. Ovde je ofarban zid, šarene boje. Dužinom zida ima i ogledalo. Da. Dobra fora. Sad nas vodiš u dnevni boravak sa kuhinjom. Pezarinski sto. Za 6 osoba. Da. Tu se jede, pije, kuhinja,
Ovo je mikrotalasna regna. Ovde je obična regna. Noževi, kašike, viljuške. Sve što treba. Da, Ovo je dnevna soba. da. Kad je kiša, gledaju ponekad televizor, ali najčešće ne gledaju, najčešće uživaju. Ovde može se svira na gitari. Jao, pa uveče padne druženje uz muziku. Može. Tu nas čeka još jedna spavaća soba. Da, ovo mi je omiljena pošto tu borave deca, a tamo roditelji. Ima i kupatilo. Da. Ovde je jako čisto, ima kadavice, šolja, lavabo i mala komodica. Sve što je potrebno. Da. Da li bi vi želeli tu da boravite? Odmah rezervišem. Najlepši do sada. Baci 5. Posebno je ljubak banstolski konak, čija je spoljašnost ukrašena šarenim kućicama za ptice. On je raspoređen na 2 nivoa. Omiljen je među decom koja jedva čekaju da se pojave pernati prijatelji dok roditelji ispijaju kaficu na terasi. Unutra vas, u prijatnom ambijentu idealnom za tročlanu porodicu, čekaju komforan bračni krevet i ležaj na razvlačenje. Došli smo i do konaka posvećenog sinu Todoru. Njega smo radili malo da bude ekskluzivniji za goste koji žele malo veću opuštenciju, maksimalno uživanje. Ovde se radi o izgradnji u drvetu starim gredama, kombinacija cigla. Jako je komforan, udoban. Ja moram da napomenem da sve ručni rad. To je Marko, moj suprug, sve radio. Sve što vidite ovde je Markovih ruku delo. Ovde imamo dvoset. Gosti uglavnom tu vole da pivuckaju kaficu, vince pogotovo, jer ovo Srem. I uživaju u pogledu savršeno, imaju ceo pogled na deo kompleksa. a iza vas je čist elitizam i hedonizam. Ovo je malo, da, imamo jednu kadu, naravno upotrebljivu, i ovde gosti naši lepo, maksimalno uživaju. A posle relaksacije u kadi odmara se ovde. Tako je, pletena foteljica, isto vrlo udobna, i imamo ovde kupatilo, naravno, za puno detalja i sva u šerenilu. Pravi umetnički mozaik od pločica. Tako je. O svemu ste mislili. O svim detaljima, naravno. Malo da predahnemo uz ovu lepotu iz Todorovog apartmana. Ovaj konak stvarno vredi posetiti. Jeste. Najčešće izdajemo za mlade bračne parove koje žele da se malo osame i da uživaju svoje privatnosti. Da pobegnu malo u prirodu, u mir, tišinu. I Dunav. Pored reke, uz reku je najlepše. Uvek. Na sledećem delu ture kroz etno selo čeka nas Fruškogorski konak, koji će vas na prvu opčiniti svojom belinom. Mali i sveto, čuva duh šumadijske kuće. Rustični detalji unose mir minulih vremena. Namenjen je za 2 osobe. Pravo mesto za opuštanje u živopisnim zavesicama i goblenima. Kao deo tradicije kulture života severa Srbije, sačekao nas je i bavarski konak. Stilski jedinstvena harmonija vojvođanske i austrougarske arhitekture. Nezaobilazne grede ulepšavaju belinu prostora. U bavarskom konaku može boraviti do 5 osoba. Spavaća soba je ušuškana, a pažljivo odabrani detalji učinit će da se osetite kao da ste na Alpima. Svuda pođi, u Karlovce dođi. Tako je, ovo je jedan karlovački konak u stilu vojvođanske kuće. Vojvođanske kuće se javljaju u izgradnji krajem 18. veka. To su takozvane dužne kuće. Krase je kiblice, velike amfor kapije i ovi gongovi. Tako da što je više ukrasa bilo, kasnije to je već staležasto. Tako je. Hoćemo unutra. Hajde. Kao što ste i rekli, karlovačka priča. Tako je. Vojvodina sa detaljima tradicije austrougarske. Tako je, pomalo. Ovde je kapacitet za do 2 osobe, bračni krevet imaju, dvoset jedan mali za odmaranje i uživanje. Tu je u blizini su bazeni, znači ovde su prvi na udaru do bazena, tako da je tu ime sve na jednom mestu. Jezerce i svi ostali sadržaji za najmlađe goste.
Da dodamo da i ova jedinica ima kupatilo, TV, Wi-Fi, klimu i sve. Sve je potrebno, tako je. Domaćice, pa šta sve ovo vide smo kod vas? Svašta nešto na jednom mestu. Vojvođansko sirogojno, svaka čast na ideji. Recite mi, kada bismo hteli da priuštimo sebi ovako nešto, da li bi cene bile u okviru prosečnog budžeta? Cene idu od 2.500 za do 2 osobe, pa na više, sve u zavisnosti koji broj osoba u pitanju i koji konak se odabere. Nudimo noćenje sa doručkom, doručak je 400 dinara po osobi. A pumpansion bi bio a la carte. Naravno, gosti mogu da izaberu iz našeg meni iz restorana koji radi a la carte. Sve može da se dogovori da dođete da uživate u ovom našem lepom mestašcu. Deca su i više nego dobrodošla. Carstvo jedno za njih, gde je mir, tišina. Roditelji sede, pjuckaju vino, dečica se igraju i pun pogodak. Obezbeđene su i moderne tehnologije. Svaka jedinica ima internet, televiziju, klimu, dečji krevetić na zahtev, tako da sve u fulu, što bi rekli. I ko su vam do sada bili najčešći gosti? Pa najviše gostiju sada imamo iz Nemačke, imamo i Rusiju i iz susednih zemalja dolaze nam, a najčešće dolaze porodice sa malom decom koji su nam najdraži i najposebniji. Stigli smo do glavnog aduta Markovih konaka, a to je gastronomska ponuda. Borise, započinjemo predstavljanje na ovoj divnoj terasi sa pogledom na Dunav. Da li može lepše? Ja mislim da nema lepše trenutno u Karlovcima i stvarno ceo kompleks, ceo ambijent je jako lepo isplaniran, urađen i evo sad funkcioniše. Što se tiče otvorenog dela, imamo dve terasice koje se sastoje od sledećih 80 mesta, koje se nalazi levo od mene, i ovaj centralni deo terasice još 40 mesta, znači nekih 120 mesta. Sad možemo da pređemo u enterijer restorana. Kakva fuzija mediteranskog i sremskog. Etno stila, tako je. A jelovnik se bazira na tradicionalnim jelima. Tako je, tradicionalnim stvarima. Vidite i oko mene, postavka je drugačija malo u etnom stilu. Vidjet ćete i 100-tinjak kofera koje smo uspeli da skupimo. Naš domaćin je sve to našao, spremio, pripremio, tako da ceo koncept se bazira na tom etno fazonu. Imamo, što se tiče naše kuhinje, razna jela u ponudi. Sve ih spremamo sa ljubavlju, jer samo tako možemo da uradimo nešto za ovo naše etno selo. Imamo 4 kuvarice koje su raspoređene u hladnoj i toploj kuhinji, koje ćemo sada moći da pokažemo, da vidite šta oni to spremaju danas za doručak. Hladni deo naše kuhinje, to je naša kuvarica Goca. Goco, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala lepo. Jel to meze? Jeste. Pa evo, složili smo jednu platu sa pečenicom, kulinom, suvim vratom. Imamo ovde kajmak, slaninu, sir. Koji sir? Feta i sjenički. I u drugom delu kuhinje se nešto sprema. Topli deo kuhinje. Dobar dan, devojke. Dobar dan. S kim imamo čast? Ja sam Gordana, a ovo je Sneža. Koliko mekika? To je sve testo za mekike. Pa jeste, naravno, tu ćete vi sve da pojedete. Dobro ste me procenili. Da vidimo kako ih pravite. Može, može. Ovo je kiselo testo. Da, kiselo testo. Ubacujemo u vruće ulje. Snežo, šta vi pravite? Ovo trenutno je dekoracija za moče i za mekike. Tako da sada ćemo ispeći moče i spremne su za služenje. Borise, pored izvrsnih kuvarica i ozbiljno opremljene kuhinje, tu su i autentične tehnike kuvanja. Tako je. U ovom ovde prostoru možemo da pravimo teletinu pod sačem, janjetinu pod sačem. Imamo jako lepu još jednu tradicionalno jelo, a to je janjetina u kajmaku. I naravno ovde u produžetku krušne peći gde možemo da pečemo naš domaći hleb, u čemu ćemo biti i poznati. Ovako izgleda pravo gastronomstvo. Šta to mesite? Ovo su vam domaći rezanci za gulaš. Naravno, ručno pravljeno. Hajde da proverimo kako napreduje gulaš. Ovo je juneći gulaš. Koliko je već na vatri? Pa 1 sat i po 2, dobri boga. Ovde su rezanci. Da nam ih pokažete.
domaći rezanci. Oni idu uz gulaš. To je gulaš, da. Jedva čekam da probam to što pravite. Evo, bit će sad. Zamolio bih vas da i vi dođete tad da vas lično pohvalim. Dobro. Dogovoreno? Upoznavanje sa gastronomijom Markovih konaka nastavljamo za doručkom. Upoznavanjem sa jelovnikom koji ujedno služi i kao svojevrsni turistički vodič posvećen sadržajima Karlovaca i Fruške gore, kao i liku velikog srpskog pesnika Branka Radičevića. Ubrzo je stigla i Sneža i divno meze sa suhomesnatim delikatesima, sirom, kajmakom, uštipcima, prženicama i domaćim kačamakom. Za ovu priliku napravili smo omaž komplet lepinji sa komplet uštipkom punjenim kajmakom, kulenom i pečenicom. Iskreno, ne znam šta je ukusnije od čega, ali sam siguran da bih svaki dan mogao da započnem ovakvim doručkom. Domaćini, svaka čast na posluženju i živeli! Etno selo Markovi Konaci je jedno od najoriginalnijih domaćinstava koje smo posetili. A ako nam ne verujete, krenite put Fruške gore i osetite mir ravnice. Ne morate da tragate za informacijama o rezervaciji. Mi smo to uradili umesto vas. Domaćine Marko, po ovim putokazima rekao bih da ste se baš potrudili da privučete pažnju gostiju i zadržite ih koji dan više raznim sadržajima. Recite nam šta sve nudite. Naravno, za sve sadržaje što imamo u kompleksu i za sve turiste koji mogu da dođu kod nas, znači mogu da posete, imamo vodenicu, imamo kovačnicu, imamo jezerce malo. Čitava ova ljupka ambijentalna celina zatvara se dečijim igralištem i bazenima. Tako je. Gde se uživa uz pogled na Dunav, a iza na Srem i Banat. Mašo, ovo je pravo dečije carstvo. Šta sve ima tu? Imaju 2 ljuljaške, mali traktorić, tobogan i jedna kućica. Mogu da splavare i na ovom jezercetu. Mogu. A ima i bazen. Da. On nije dubok. Nije. Čim je lepo vreme, svi pravo na kupanje. Mi imamo 2 bazena, jedan je dečiji i manji, jedan je veći. Tipa imamo 50 osoba primimo i kad napunimo 50 osoba više ne možemo da primimo. Tako da jednostavno i ti gosti koji dođu nećemo da prebukiramo. Želimo da gosti koji dođu da se osjećaju malo intimnije, bolje jer nismo gradski bazen. Marko, pa vi imate pravi muzej drangulije iz prohujelih vremena. Koje blago u stvari imate? A planirate i da ga podelite s drugima. Tako je. Tu nam je, za sad je magazin. Imamo jako puno starih stvari, antikviteta, gdje će biti u 2-3 ovakve prostorije namešteno da mogu turisti da dođu, da posjete, da vide, da se posvetimo nekim starim zanatima. Jednostavno da se nešto ne zaboravi kako se nekad živelo i kako se radilo, jer smo mi od toga i mnogi postali i naučili mnogo što. Tokom boravka u Markovim Konacima ne propustite da posetite najpoznatije izletište Fruške gore, Stražilovo, istorijski centar Sremskih Karlovaca i u njemu obavezno makar jednu od 15 vinarija, kao što smo na preporuku naših domaćina učinili i mi. Gde si, Sale? Zdravo, Marko. Pozdravljam se, Marko. Hvala. Došli smo u jednu vinariju Sremskih Karlovaca. Tu je vlasnik vinarije da vam predstavi njihova vina. Dobar dan! Dobar dan! Saša, više puta smo bili u Sremskim Karlovcima i svi su nam pričali o vinariji Mrđanin. Sad napokon imamo priliku da se upoznamo s njom. Želim vam dobrodošlicu ispred celih Karlovaca i ispred svih vinara karlovačkih. 15 vinarija koji su svojim kvalitetom zauzela ozbiljno visoko mesto u Srbiji. Nalazimo se u jednom delu vinarije, prodajnom delu koji se nalazi u centru. Na pravom smo mestu da probamo vaša vina. Šta nam preporučujete? Mi smo odabrali 2 nagrađena vina na Open Balkanu. Jedno je Sila, drugo je Probus. Oba su dobili zlata na Open Balkanu. Sila sorta Bela koja je dobila ime po profesoru Simi Laziću, jednom od 4 profesora koji je u stvari napravio tu sortu, ali njemu u čast posthumno je dodeljeno ime Sila. Probus je dobio ime po rimskom imperatoru Marcusu Aureliusu Probu, koji je dao specijalnim dekretom dozvolu da se na prostorima Singidunuma gaji vinova loza. Idemo na Silu. Idemo na Silu. Domaćini, živeli. Živeli, dobrodošli. Živeli. Prvo da pomirišemo. Sorta je srednjeg
tela i kad se lepo rashladi, vrlo je popularna ili vrlo pitka, aromatična je izuzetno, tako da ima jako veliku perspektivu. Malo pre smo uživali u delikatesima Markovih konaka. Još uvek osjećam te ukuse na nepcima. A ovo vino se tako dobro uklopilo. Ostali ustima. Ide uz ukuse podneblja. Pa i Marko može da posvedoči, kod njega i u restoranu se služi sila i to je onako... Ubedljivo najviše. Da. Baš je onako zauzela jedno dobro mesto. Sad da se upoznamo sa carom Probusom. Uzdravlje! Živjeli. Prvo čulo mirisa. Naravno, tako treba. Boja mu je moćna. Vi kad pogledate, to je izuzetno, sad možemo otvoriti nekad da uporedimo vina, ali je izuzetno tamna boja. To je za onako... Pogledajte kako ofarba čašu. A sad ukus. Pošto nisam vičan rečniku vinara, ne zamerite, ali reći ću samo jednu stvar. Ja znam već šta ćete da kažem. Hoću da kažem da bih sad još ostao kod vas. Na laganom razgovoru, druženju. Biće. Možda kasnije neko meze, muzika. Naravno, nikakav problem. Pa da se rastanemo ujutru. Naravno, nikakav problem. Mislim da je u tome poenta vina. Jeste, to je to. Mislio sam da ćete reći da smo višće stavljali unutra, a jeste ima izrazito Svaka čast. I još jednom, za vašu saradnju. Kakav dan na obali Dunava, nadomak pitomih Sremskih Karlovaca. Na momente mi se čini kao da sve ovo sanjam. Napravili ste pravu pastoralnu simfoniju doživljaja, ukusa, vaše gostoljublja. Za sve turiste i strance i domaće turiste da mogu da dođu da uživaju, koje je za odmor, za dušu i telo opušteno bez ikakvog stresa, bez gužve, znači da može da dođe kod nas i da uživa u svemu. Vi ste iz drugih branši, ali desio se trenutak kad ste poželeli da kročite u turizam. Tada ste sigurno razmišljali, videli ste ovaj breg, pa pogled na Dunav, pa se desila neka... Viziju. Ta vizija me zanima. Kako su se u njoj našli Markovi konaci? Pa došlo se na ideju iz jednog prostog razloga, što su Sremski Karlovci turističko mesto, što je vrlo potrebno i smještajnih jedinica što se tiče samog turizma i svega. Ideja je urodila plodom, tako i realizacija. Znači, od 2010. do 2020. smo gradili lagano, polako, bez ikakvog stresa. Od 2020. znači smo otvorili, registrovali i od tada postojimo i radimo. Jedno je ideja, ali sve ovo treba napraviti. Pa znate kako, kad smo počeli u zgradnji ovog kompleksa, mi smo bili u zgradnji porodice. Tako da u prvim tim godinama suprug je više to sve sam radio i stvarno sve ovo zahvaljujući njemu je ostvarano. Ovo je sve što vidite ko vas, njegovih ruku delo. Bukvalno sve što je on zamislio, to je pretvorio u realnost i stvarnost. Kako su nam deca stasala, tako sam se ja priključila i zaista mi je drago da mogu da mu pomognem u bilo čemu što se tiče svega ovoga, ove priče i da to pretočimo na našu decu, da oni uz nas to sve savladavaju polako i da ulaze u tu neku zdravu priču svega ovoga. Deca odrastaju uz ovu bajku. Tako je. Koliko ih makar intuitivno uključujete u celu ovu priču? Čim dođe lepo vreme i vremenski uslovi dozvoljavaju, oni su sa nama bukvalno non stop, učestvuju u svemu, od uređivanja, sređivanja, bukvalno u svemu i oni su već na to navikli. Uživaju u ovoj prirodi i prosto tako funkcioniše. Mašo, jel stvarno voliš da dođeš ovde? Da, volim. Potvrdila si mamine reči. Da. Da li bi, kad porasteš, volela da vodiš Markove konake kao sada tvoji roditelji? Naravno. Šta bi ti promenila ovde? Pa, ništa. Sve okej. Mašo, skromna si. Marko, Verice, istopili ste se. Hladno. Sledi vam svetla budućnost. Trudit ćemo se. Prednost ovog posla je što gosti i domaćini postanu prijatelji. Da li se vama to dešava? Dođu kao gosti, odu kao prijatelji. Neretko se dešava. Stvarno? I rado nam se vraćaju sa porodicama svojim, familijom širom i učestvujemo u tim svim lepim momentima, njihovim najbitnijim u životu, početcima nekim. Lepo je biti deo svega toga. Širimo dobru energiju. Tako je. Da li nešto ovako može da se desi ako ne postoje ljubav i poštovanje među vama? Teško da može bilo koji posao da je u pitanju, a pogotovo ugostiteljstvo i ovaj vid turizma.
da može da bude bez jake porodice, bez dobre zaleđine i naravno supruge i svih drugih ostalih saradnika. Uzdravlje i da tako nastavite. Živjeli. Milena, hvala. Dakle, pijemo silu. A sada ćemo da okusimo šta je tek sila seoskog turizma i ove vaše trpeze. Tako je. Videli smo dobar deo iznesenog kako se sprema. Milena, jel mogu da te zamolim da me poslužiš? Naravno. Evo. Al za mirisa. Domaćinski. Baš tako, a i bogato boga mi. Da. Ovo dušu leči, a kad ju je još Maša preporučila, znači da... Greške nema. Prijatno. Hvala. Goco, Snežo, ruke vam se pozlatile. Goce, odlično. Ja bih sad mogao da snimam još 24 sata, ali ovo je tek početak. Sad imamo razne đakonije, pre svega standardni roštilj. Pa da pitam vas, Verice, šta biste mi preporučili da probam? Ja preporučujem punjeni baton. Punjini. Bez greške. Uz njega ide i ovaj sos. Tako je. Isekao bih polovinu da pokažemo presek. Ako uzmem ceo, morat ću posle do Stražilova i nazad da se... Ne izduvati. Ovaj ću. Ima više kačkavalja. Gledoci, pogledajte kakva se čarolija dešava ovde. Jao! Moram da dodam i malo sosa. Tako je. Samo malo sa strane, za degustaciju. Ne brinite, uzet ću posle još. Ne moraju kamere baš sve da zabeleže. Evo jedno parčence od bataka da umackam sa sosom. Ako je bila ideja da se topi u ustima i da ima ovako specifičan ukus, za koji Goca nije htela da mi otkrije koji je sastojak. Ne možemo baš sve da odam. Onda ste pobedili. Svaka im čast. Skroz drugačije što se tiče punjenog bataka. Hajdemo sad na gulaš. Gastronomsku esenciju Srema i Vojvodine. Tako je. Prvo ću da se poslužim domaćim rezancima. Da li može bolje za gulaš? Samo domaće kod nas. Tako započinje suština gulaša. To je akcent u stvari. Milena, sad može malo gulaša. Pomozite. Ako može kamera da krupno zabeleži šta se ovde sad dešava. Da vidimo, domaćini, šta ste uradili. Uživajte. Hoću odmah da ga probam sa rezancima. Kakav je utisak? Pa ovo nešto nije dobro. Topi se i gulaš. Je li ovo desert ili glavno jelo? Glavno jelo. Glavno. Meni je ovo toliko slatko. Ma gde nije dobro? Toliko je lepo kao da je neki slatkiš. Kako su ga ovako dobro napravili? To samo Goce znaju. Ni vi? Ne. Puno ljubavi i truda je uloženo u spremanje hrane. To je taj začin. Još da dodamo mrđanin silu. Mrđani vino, tako je. Pravi je trenutak da nazdravimo. Živeli! Ajde. Bravo, živeli. Deca su gladna, mi smo gladni, jelo se hladi, pa da se poslužimo. Prijetno. Hvala. Fruška Gora je pravi mikrokosmos uživanja, a u njemu se nalazi oaza zvana etno selo Markovi Konaci. Odsednite u pravim vajetima i vratite se u davna vremena u kojima su kazaljke stale. Sve informacije su upravo pred vama. Marko, Verice, draga deco, Borise, domaćini Vukailovići, ovo što ste ovde napravili je priča koja prevazilazi okvire poslovanja jedne porodice i mesta, već je važna za čitavu zemlju. Vaš trud i posvećenost su za poštovanje i ja vas molim da nađete snagu da ovako nastavite, kao i da nastavite saradnju sa domaćinima u okruženju. Naravno. Vama je put u svetlu budućnost već zagarantovana sa ovim anđelima, a posebno je Maša danas tu bila glavna. Obećala si mi da ćemo ponovo da se družimo na leto, je li tako? Da. Dogovoreno. A svim gledocima da preporučim da vas posete. Naravno, uvijek su svi, a i vi uvijek dobrodošli. Do narednog susreta. Ostajte nam dobro i što pre da se ponovo vidimo. Naravno, trudit ćemo se, trudimo se i trudit ćemo se za i buduće da budemo ovakvi. Veliki pozdrav. Vidimo se. Ćao. Ćao.